I uglavnom mi smo došli tamo u Zagreb, Škarica je čuo i kaže Škarica nama, ljudi, u ovoj pesmi ima nešto fenomenalno. Mi ćemo ovo da izdamo. U nastavnici, tako? Nastavnici, da. I čak smo uradili spot, Ademir Kenović nam je režirao spot posle, kasnije, za drugi singl koji se zvao Moj deda. Ademir Kenović, pazi, veliko ime, čovek koji je pokupio i nagrade dan danas u Kanu i ozbiljan režiser iz Sarajeva i divan lik. Tako da je sve krenulo i počeo je, mi smo došli u Beograd, pojavio se singl, mi smo za 8-9 dana postali hit Radija 202. Ničim izazvan. Ne možeš ti da sad zoveš pa nije kako danas. Pa da urgiraš. Nije kako možemo danas. mi da pobedimo. Ne. Jednostavno ljudi, klinci, narod je prepoznao da mu se to sviđa. I onda dolazi jedan od ključnih momenta, mi imamo samo taj singl, poznati smo i počinjemo da izlazimo iz anonimnosti. Tu ste negde, ali fali eksplozija. Fali udarac završni, zvoni moj kućni telefon, na drugoj strani je Goran Bregović, koji kaže, mali, radimo koncert mi u Zet, u Sarajevu, ili u Skenderiji, Slagaću. Dobro. Slagaću, nije ni bitno, davno je bilo, 81. već, to je negde početak 81. Hoćete da dođete, da otpevate samo ovu nastavnicu pre nas. I mi kao, wow, Goran Bregović se zove, upiškili se od sreće. Da vidite predgrupa na Bijelo dugme, ako dobro shvatim. Da, i samo tu jednu pesmu. Ja pitam Gorane, nemamo drugu pesmu, imamo samo ovu. On kaže, zato vas zove. Imate plaćene putne troškove, nema love, klinci ste, kaka lova, dođite, sviđa mi se pesma. I mi dođemo i ti izlaziš na binu, mi izlazimo, konferansijer, voditelj kaže, a sada, prvi put u Sarajevu, sa velikim hitom nastavnice, Zana, Beograd, 10 soma ljudi, pogledamo se Radovan i ja, šta se ovo dešava? Nismo znali da u Sarajevu neko zna tu pesmu. Međutim, pesma je vrlo brzo kroz radio obišla celu Jugoslaviju, postala hit i u Hrvatskoj, i Makedoniji, gde god. Postala je poznata pesma. Nije ona hit da sada sečeš vene na pesmu, ali je postala hit, ostala je za respekt. I bend je izašao iz anonimnosti. To je jedan od ključnih momenta, to je prvi put izlazak pred 10.000 i posle toga smo bili predgrupa sa nekih 81. godine generacije 5 u Pioniru. I krenulo je, onda smo dobili šansu da radimo jedan singl, drugi, treći singl i album. Radili smo album koji se zvao Kretenski, Loše vesti uz regije za pivsku flašu. Koji je bio crn. Čoveče, ne mogu da ti opišem. Mnogo crn. Znači, kao da smo na nečemu. Hemija u svakom obliku. A pazi, pritom smo i Radovan i ja vrlo dva zdrava momka koji igraju fudbal 2-3 puta nedeljno. Imamo svoje prijatelje koji su normalni, iz gimnazije i tako dalje. I mi smo snimili taj album za Jugoton. Škarica kaže, prodali ste 33.000 tog albuma, ali to je malo, kapiraš? Tiraži su bili 200, 300, 400.000. Imalo je srebrna, zlatna ploča. Imaš tamo, ne znam ko sve, ozbiljni tiraži. I tad dolazi do te najveće, u stvari, promene, taj sklop kada mora sve da se poklopi, sve kocke. Oni nas upoznaju sa Tinijem Vargom, pokojni, nažalost, Tini Varga, najveći producent stare Jugoslavije, najveći. Radio je Bou, radio je Prljevo kazalište, film. I kaže, mi vam plaćamo da odete kod njega u kuću, on je imao u Švedskoj, u Toržbiju, imao je kuću i u kući studio, ozbiljan studio. To je bila kraj 81. početak 82. Mi odlazimo tamo,
On je dolazio u Beograd na probe, tad smo mi već imali Dodirni mi kolena kao pesmu. A bila je već tad Dodirni mi kolena? Mi smo to snimali u Švedsku. U Švedskoj. Dobili smo šansu od Jugotona da odemo tamo i da snimimo to. I mi smo otišli tamo, bili smo, boga mi, par meseci i snimali album. Tu je bilo Dodirni mi kolena, Majstor za poljubce, 13, moj srećan broj i tako dalje, ali ova dva hita su razvalila. I mi kad smo došli iz Švedske, otišli smo u Jugoton, ispostava Beograd, tamo je bio Obrad Jovović, direktor, i on je rekao Radovan i meni, dečaci, ovo ide 150.000 za 10 dana, ja vam garantujem. Dodirni mi kolena. 150.000, da. I mi kao, daj Obrade, nemoj zvezaš. Kaže, ajmo u ručak. Ja kam ajmo. I za 14 dana mi smo bili već na 180.000 prodatih albuma i kaseta. Što, vi niste verovali da će da... Nisam verovao. Mislim, otko znam, nisam toliko iskusan. Još smo novi. Međutim, osetimo, kad ja puštam kolena, kad puštam pesme sa tog albuma, ja se svaki put naježim, a ja napravio to. I kažem ja Radovanu, brate, ovo će da razvali. Otišlo je 425.000, prodato, jedan od 3 najveća tiraža ikada. I onda su se vrata otvorila kompletno i tad su krenule i turneje koje su trajale mesecima. Hej, moja dušice, izbaci bubice iz svoje lepe, lude, plave glavice. Ne budi dete, obuci papuče, dodaj mi jastuče, nežno me zagrli, ponašaj se prirodno. Skuvaj mi kafu, napravi sendvič, lepo ugosti i zadovolji me. Hej, moja dušice, ostavi lutkice koje te jure i stalno ti dosađuju. Ne budi dete, kupi mi haljine, srebrne lančiće, crvene maline i kartu do Amerike. Znamo se skoro, već 10 dana, daj mi svoj auto i ključ od stana. Hej, na sveže mleko miriše dan, ptice pevaju na sav glas, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš volela. Hej, plavo nebo žuri u stan, žuti leptir mazi moj brat, jutro njiše vetar, dodirni mi kolena, to bi baš
Dodirni mi kolena je vaša pesma. Vi ste i kompozitor i... Jel, Marina je radila Marina tekst, je radila tekst. a aranžman i produkciju smo odradili Tini Varga, Radovan i ja. I kako reagirаше Marina kога je slušala Dodirni mi kolena prv put? Ja nisam teo da snimim pesmu, jer kad sam seo u avion, ja sam tad dobio tekstove, došao je njen drugi, doneo na aerodrom tekstove, sve. Aha. I Dodirni mi kolena, i Majstor za poljubce, i Vi Amerika, i ne znam koliko je bilo, Čamac na vodi. Su to velike pesme, koje neke nisu mogle da se probiju. Zašto? Zato što su Kolena i Majstor toliko velike bile, da ove nisu mogle da, ove su poklopile sve. A Vejte Snegovi je drugi Vejte Snegovi je kasnije, to je Nataša Gajević. I Mladiću moj isto tako. Mladiću moj, to je zadnji album sa Zanom Nima. Dobro, aha. To je bilo sledeće godine, isto u Švedskoj. Jabuke vino, na tom albumu su bile Jabuke vino. Sa Željko Bebek. Da, to je najskuplja pesma u istoriji jugoslovenske muzike. Koštala nas je, mene i Radovana lično, $25.500. $25.500. A još ti kažem zašto. Koč. Mi napravimo pesmu Jabuke vino i kažemo, hoćemo da bude ovo duet. Imamo želju da Zana Nimani otpeva To sa nekim. Pustim prvo Goranu Bregoviću i on kaže, brate, ovo je veliki hit. Ajde, kaže, nije loše, možda bi ja ovo otpevao. Napravimo neku šalu, neki zez i Goran Bregović i Zana Nimani. On dolazi kući kod mene sa Oliverom Mandićem. Oliver Mandić, znaš kakav je moj veliki brat, kaže Goranu, ne moš ti ovo pevaš, ne moš ti pojma, nisi ti pevač, ovo ću ja pevaš. Ja kažem Oliveru, i znaš kakav je napadan, Goran je blag čovjek, Goran se povuče, ode iz mog stana. Ja mu kažem, Goran, izvini, znaš Olivera, kakav je, ma kaže, sve je cool. Ode Goran, kaže meni Oliver, dajte mi $10.000, idem ja ovo da otpevam. Mi mu dam lovu. Pošto ja sam u Beogradu ostao, ekipa, muzičari su bili sa Nimanijevom tamo i sad ja treba se spakujem da idem za Švedsku. Zove mi, jel došao Oliver, kaže nije. 1 dan, 5. dan, 10 dana, čovjeka nema. A već ste mu dali novac? Nema ga. I ja kažem, čekaj bre, nema mobilnih. Kako da ga zovem preko Goluba? Nema, ne možeš dođeš do čoveka. Zvoni mi, ja još u Beogradu, zvonim na telefon, on se javlja. Mačkice, gde si? Ja kažem, kako gde sam ja? Gde si ti je, si lud? Kaže, ja sam u Minhenu, tu sam s nekim devojčicama. I ja znam, ode i lova, ode na zezanje. Ode I ja mu kažem, ajde molim te, sedi na avion, sedi tu u Minhen, sedi, idi pravo tamo. Hoću ljubav, nemoj da brineš, znaš, Oliver je takav, zato ga ja volim. I umeđu vremenu Tini Varga zove Johnnyja Štulića i kaže imamo hit, aj sedi na avion, dođi u Švedsku da čuješ, otpeva ti Zana Nimani, otpevate Razvaliće. Kaže Johnny, hajde stari, dođi, što da ne, ako je dobra pesma dolazi. Ovaj iz Minhena dolazi u Oslo, pošto je taj gradić gde smo živeli i radili je bio bliže Oslu nego nekom švedskom gradu. Da, Stockholm ili... Tako je, ili Göteborg. Göteborg. Da, i, znači, avionom ovaj dolazi iz Minhena, ovaj dolazi iz Zagreba, čekaju Zana Nimani i Tini Varga, stavljaju ih u kola i u kolima se njih dvojica podžapaju odmah. I Oliver na njega, ti ćeš da pevaš, Ovi kaže, ti si lud, ne mogu s tobom. I sutra, ili za 2 dana, Johnny se vrati za Zagreb. Ne može sa ovim našim, nema šanse. Posle Oliver bude 10 dana, razbije celu koncepciju kuće, kakav je. Zove me i kaže, ja ne mogu otpevam ovo. Nisam u stanju. Ne mogu ja da otpevam, nervozan sam, vrati se za Beogradu. Šta ću ja da radim? Mi smo morali platimo putne troškove Johnny-u, on je bio korektan, recimo nije tražio ništa. Ovome smo dali $10.000, šta ću ja? Ja sedam u auto, Golf, tad sam vozio, sedam u auto, idem za Sarajevo. Pre toga zovem Bregovića i kažem mu, jel imaš ti nešto protiv da zamolim Bebeka da otpeva Jabuke vino? Kaže, nema, Bebek više nije bio član
dugmeta. Aha, da, tada je Tifa došao. Tako je, i ja se palim za Sarajevo, pustim, kaže, bebe, dajte mi 10.000 maraka, dolara i ide, platite putne troškove. 25 i 500 je koštala pesma. Dobro. Postala jedan od najvećih. Isplatila se. brate. Isplatila se, Tako, da. Da. Ja, on ne znaje, ova prikazna ne znaje ovo prikazna. Vrlo malo puta ovo Aha. pričao, sad je prošlo mnogo vremena, pa mogu da ispričam. Da. Dobro, posle 45 godini, kakvo je čustvo to? Pa kako bi ti rekao, Zana je nešto koje, znate, koga je da možemo na ti. Mlađi si od mene. Da, Mlađi dobro. si od mene. Osjećanja su, znaš kakva, puno stresa je bilo kada su se menjale devojke za mikrofonom, znaš. To su bili veliki stresovi, pogotovo sa Zanom Limani, kad sam ja morao da se zahvalim na saradnji i rekao da ovako ne može. Ima razloga zašto nije moglo i zašto sam to uradio. Odluka je bila na meni, ja sam morao da je saopštim to. I to ću sačuvati dok sam živ samo za sebe. Zašto je to moralo tako da se desi? I pazi, Marina je kao dobri duh tada našla Natašu Gajević. Aha. Pa je posle toga našla Natašu Živković. Pa je posle toga našla i Jelenu. Pazi, ona je kao dobri duh. Kad god bend ima neki problem. To su ta osjećanja, to su stresne situacije. Znaš, kada deliš sa nekom osobom hotel, kombi, avion, znaš, i onda dođe do rastanka i ti sad moraš dalje. To je ono sa početka. Ja sam znao da će pesma da pobedi. Pesma će da pobedi. Svaku od njih. Može sada, o ukusima ne treba se raspravljati. Ja mogu da ti kažem ko je za mene najbolja pevačica grupe Zana, to je Nataša Gajević. Ona je Dejte snegovi, Vojna pošta. Jelena, da se ne naljuti Jelena. Neće, Jelena je moj brat. Jelena je moj brat. Mi smo mnogo prošli, 35 godina zajedno i u braku smo, ne znam ja, 17 godina. Moj veliki savjetnik, ona je preuzela pisanje tekstova od Marine. Mi smo puno pesama za druge uradili, da ti kažem, ne znam, od Cece, koja spada u tu neku vrstu narodne muzike, pa OK Band, Oko mene lete svi, pa Goca Tržan Haljina, pa ne znam, Nataša Bekvalac, Pana Bekuta. Vaša je Haljina? Da, to je moja pesma. Haljina, to je isto veliki hit. Oko mene lete svi, OK Band, veliki hit. Željko Samardžić, Anđele moj. To je isto moja pesma, Jelenin tekst. Znači, napravili smo, i to je čudno, ti praviš ozbiljne pesme, velike hitove svoje konkurencije, ali mi to nismo gledali i danas ne gledamo na taj način. Ako je pesma krojena za nekoga, daćemo tom nekome, nećemo tražiti samo za sebe, da ostavi za nas. Sad radimo novi album Zane i nadam se da će to opet biti pesma će da pobedi.
дека со Зана живеат многу генерации. Растевме ние, а мене ми е многу драго што и овие младиве генерации сега буквално одлепуваат на вашите хитови. Sad skoro smo bili u Podgorici, imali smo na trgu koncert u Podgorici, pazi, to je bilo, ne znam, 10-15 ljudi, ne znam ja koliko ih je bilo, i u prvom redu su devojčice, dečaci od, evo da te ne slažem, to imamo na snimku, 7 do 12-13 godina, prvih 7-8 redova. I oni pevaju sve pesme. Moja mlađa ćerka koja sad polaže pravosudni ispit, znači bit će advokat, voli da peva ovako po ovim klubovima i to peva vikendom i onda ja zovem Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Šta si, evo, ideš u sudnicu, preko dana uveče odeš i pevaš. Znaš, Šta peva, Zana ili? Peva i Zanu, i Magazin, i Severinu, peva sve hitove koji se emituju, za koje mi znamo.